Dobar dan svima, svim učesnicima i učesnicama okruglog stola i u moje ime. Ja sam, dakle, Bojan Elek, istraživač u Beogradskom centru za bezbednostnu politiku. 87. rođen u Kosovskoj Mitrovici, državljanin Republike Srbije. U vezi s onim što je gospodin Marković pričao, od pre nekoliko meseci i državljanin Kosova, budući da sam bio prinuđen da izvadim kosovsku ličnu kartu da bih platio evrima i otvorio račun u Kosovskoj banci na Kosovu da bih mogao da koristim svoj mobilni telefon u Srbiji. Tako da sam od skoro, dakle, vlasnik dva državljanstva, a kako je na prethodnom panelu gde se govorilo o pravima Srba na Kosovu, Sanja Sovlić već to lepo pomenula, građanin drugog reda i u jednoj i u drugoj državi. Da ne navodim sada probleme sa kojima se, koji su, da kažem, uzrok za to. Da se osvrnem na ove događaje od prošle nedelje, dakle, kao i građanin jedne i druge, jel te, i Srbije i Kosova, osjećam se poniženo i uplašeno i zabrinuto za dešavanje sa jedne i sa druge strane. Dakle, i za poruke koje su stizale iz Prištine i za specijalne jedinice policije koje su slate na sever, ali i za izjave i komentare koje su dolazili iz Beograda, koji su imali potencijal da eskaliraju situaciju. Srećom, i drago mi je da smo danas čuli ovo na prvom panelu kada je predsednik Vučić rekao da je planirano da se dijalog nastavi nepoznati format, ali dakle, jako je bitno da se situacija kakva je sada deeskalira. 16. januara ove godine moj sugrađanin Oliver Ivanović ubijen je u Severnoj Mitrovici. Da pomenem u kontekstu toga da ne znamo i dalje ništa o tome ko je to... Rekli smo 300 puta, ali nismo rekli to da se povela priča u medijima oko toga ko je kome dostavio koji dokument. Nekoliko nedelja se o tome spekulisalo. Dakle, ovo ne kažem da bih se ja dao i ličnu priču pričao, već da ukažem da na osnovu ovih podataka očigledno je da institucije bezbednosti ne sarađuju dovoljno dobro. A to je moja poruka. Zvolite mi samo da imam uvod. Dakle, ono na što je Beogradski centar za bezbednostnu politiku prolio litre mastila štamparske boje i žuči, jeste to da pošaljemo poruku da je neophodno da bezbednosne institucije, bez obzira na status, moraju da sarađuju. I to direktno, saradnja se i danas dešava između policije, na primer, preko kontakt tačaka, Euleksa, UNMIK-a, preko takozvanog ILEKUS-a, što je jedan projekat Evropske unije, ali je ta... To očigledno ne odgovara potrebama društva, budući da je to veoma sporo i nije direktno. Dakle, neophodno je da se uspostave direktni i efikasni mehanizmi za razmenu informacija, koordinaciju i za operativnu, čak i operativnu saradnju. Zašto je to bitno? Naši strateški dokumenti, na primjer nacionalna procena pretnje od teškog i organizovanog kriminala, navode Kosovo, dakle, kao jedan od rizika za... u ovim oblastima, dakle, balkanska ruta, trgovina i trafik igra različitim vrstama roba. To je, dakle, sve jedan veliki bezbednostni rizik. Saradnja i sada već postoji, na primjer, 2013. godine, policija Srbije i Kosova zajedno su učestvovali u jednoj akciji međunarodne, naravno, bila je predvođena od strane Evropske unije, gde su se automobili koji su bili kradeni u Evropskoj uniji, da kažem, dovozili i prodavali ovde u regionu. Dakle, to je bilo pod okriljem EU, ali očigledno, dakle, postoje modaliteti za saradnju. Druga stvar koju sam želao da pomenem je da postoje neke horizontalne teme koje u nekim drugim zemljama koji su u procesu pristupanja Evropskoj uniji, uglavnom su samo tehničke, možda skupe i zahtevne, ali zbog situacije koju imamo, jel te, u odnosu Beograda i Prištine, za Srbiju predstavljaju i politički problem. Pomenut ću samo jednu, to je, na primer, od sve zemlje koje su sada u procesu pristupanja, u obavezi su da nakon pristupanja krenu da se prilagođavaju da pristupe zoni Šengena. Dakle, to je postao deo obaveznog akija i Srbija ove godine bi trebala da krene u izradu akcionog plana za Šengen. Već se primenjuje integrisana strategija upravljanja granicama. Ono što je jako bitno jeste da... Dakle, gde je vaša granica? To je, dakle, ogromno političko pitanje koje treba da bude rešeno, jer granica vam je tamo gde vam je policija, gde vam je fitosanitarna inspekcija, gde vam je carina u skladu sa tom strategijom. Na kraju, ono što svi očekujemo najviše od celog procesa pristupanja, pa i Beograda 35, jeste da se ovaj posao koji svi ovde zajedno pokušavamo da radimo, da se iskoristi za dalju demokratizaciju društva, što bi, jel te, doprinelo i bolje i saradnje i boljem radu sektora bezbednosti u Srbiji. Kroz uspostavljanje bolje uprave sektorom, kroz bolju i efikasnu demokratsku civilnu kontrolu i nadzor nad radom sektora, veću otvorenost u radu tamo gde postoji opravdan interes javnosti da zna,
i dalju profesionalizaciju, zato što bi se ovo doprinelo kredibilitetu naših, jel te, naše policije, tužilaštva, sudova, što je u suštini najvrednija valuta kada je u pitanju bezbednostna saradnja u regionu. Kako, da kažem, kako ka tome? Pa samo da poslušamo to što građani kažu. Već je pomenuto na prvom panelu da 3/4 građana ne želi, dakle, dalje sukobe, eskalaciju i konflikte, 2/3 jeste za nastavak dijaloga. To su stavovi građana sa početka prošle godine, verujem da se nisu značajnije promenili. Možda još samo kratko, ako imam vremena, da se osvrnem na ovu, pomenute par puta, EU strategije koja je izašla 6. februara i da možda time, da kažem, i završim svoje izlaganje. To je ta posljednja rečenica koja stoji u toj strategiji, dakle da je sada na liderima Zapadnog Balkana da, sad pokušavam u glavi da prevedem sa engleskog, pošto nisam stigao da pročitam na srpski, dakle, da je odgovornost na liderima Zapadnog Balkana da iskoriste ovaj jedinstven trenutak koji strategija, dakle, pruža uz, dakle, obećanje datuma i uz ovaj dijalog koji se vodi, da tu šansu koja im je data pretvore u realnost. Tako da mi smo tu, naravno, da učinimo sve da pomognemo da se to zaista i desi. Toliko od mene. Hvala.